Sve je u redu, to vam ništa nije značilo, to je bio samo izlazak, a drugaricu volite, okej? Okay? Ćete da ste nam nedostaje, ali nadamo se da je osjećanje obostavno. I vama, nije nas bilo neko vrijeme, ali evo nas sada tu, tu smo da urlamo, da nas nerviramo, da nas iritiramo. Samo smo sada osvježeni, pune energije, da duplo više urlamo i da vas duplo više iritiramo. Ono što odemo na današnju vrlo bitnu temu. I dobro komentari su prošle epizode. Vanja Urošević kaže, e ovo se zove kanal koji ima originalan kontent. Služujete veću podršku. Hvala Vanja, najbolje savjeti na svijetu. Bukvalno ste kao starije sestre, samo tako nastavite thumbs, the thumbs up, Vreme je da se ovaj besmisao prekini, da zapravo kažemo o čemu pričamo u današnjoj epizodi. Svi imamo tu neku svoju BFF, naše malo... Neko malo bolju, naše malo dlakavo pače s kojim idemo svuda, radimo sve, ne znam zašto je pače dlakavo, pače ima peri, ali nema veze. Znači, desi se nekad u životu taj užasan, tragičan period gde vi iz nekog razloga morate da se razdvojite. Da li je to zato što ona ide na more ili ne, da Bože, ima dečka pa sa njim ide na more ili ne, da Bože, ide kod dečka. Sve je to jako traumatično jer nemate na skupovima s kim da prevrćete očima, gledate se ili jednostavno delite svakodnevne nebolje. Info ko svemu tome, naravno, mi uvek moramo da nađemo pozitivno, ništa tu dobro, milina, nešto lepo vidjeti, treba se malo razdvojiti da biste jedno drugo nedostajali, možda je to u pitanju, možda malo mi radite, ali, dakle, postoji nešto dobro, a šta je to dobro, mi ćemo vam sad reći u pet sljedećih stavki. Idemo! Vreme za vas. Kada provodite dosta vreme sa nekim kao što Bog zna da nas dve provodimo, prosto zaboravite ko ste, šta ste, šta vi zapravo volite da radite. I kako se zovete vi sami. I onda ja tako bez razloga jedem s njom čokoladu i ako je ne volim. Tako da onda, ne mislim čokoladu, ne njunjuvo. I onda jednostavno dođe... Ajme, ovo jedeš. Sve radite zajedno, u svemu učestvujete zajedno, pa čak i kad se razdvojite, vi ste opet zajedno. Tu su slike, dopisivanja. Hvala vidi... Bogu na WhatsAppu. Tako, vidi kako se bure, hvala, pa smo ude. Znači čoveka. Mnogo smo dobro drugarice i tako to. I onda jednostavno, u tom se odnosu i kada niste odnosu i navikli se da ništa ne radite sami. Krajnje je vreme kada se razdvojite, da shvatite da ste bilo bi persona za sebe, da konačno pročitate tu neku knjigu, da vozite rolere ako vaša drugarica. Nekog drugog. Tako je, i da jednostavno imate konačno svoj život. Malo da. Za promenu. Tako da jedini dobar savjet u ovome jeste ostavite taj telefon, vidjet ćete se ponovo i sve će se vratiti u normalu kroz tih 10, 15, 20, koliko god dana. Tako da uživajte i malo u onome kad ste sami, malo vidite kakav bi život bio šta bez bi nje. Bilo? Šta bi bilo? Ja, što se radujem da provam kakva je kod vas Crne Gore pizza. E, kvatr sa Đanima je inča omiljena pizza. Čuši, meni je kvatr sa Ovo je moj sa sirom, to mi je omenjeni. Ovi ćemo da ostavimo za Martu, ovi su šunkom jer ona strašno voli šunku. Gdje je Marta? Marta je u Beogradu. Marta u Beogradu, gdje je Marta? Pa ne, to je za nju, to je za moju drugaricu. I tako, molim se, ovaj dan ćete nas pakovati. A možete da se zaledi, ono na dve nedelje, mislim da ću tada se daći. Daći ga mi, stavite mi zamrzivač. Za moju drugaricu. Ne, ti možeš ovaj deo. Drugi ljudi. Kada ste s nekim kao sa rođenom sestrom i kada smatrate da logično gde ja idem tu ide i moj mali prilizog sa mnom, potpuno je logično da sve radite zajedno i da svuda idete zajedno. Međutim, kada ona nije tu, o vama se recimo izlazi, nemojte misliti da je to nešto strašno, možete vi bez nje i sa nekim drugim zamislite popiti kafu ili vinca negde ili ko zna sad šta, jel? Tako da kada već izlazite s nekim drugim, zaboravite, malo se opustite, malo vidite što ima u njihovim životima. Dajte se, osjećate kao da varate, sve je u redu. Sve je u redu, to vam ništa nije značilo, to je bio samo izlazak, a drugaricu volite, okej? Jona, ali bukvalno je bilo okupljanje ljudi iz srednje škole. Pa šta? Ti bi bila pozvana da si išla u naše. Pa šta? Ja sam otišla, molim 10 dana na more da se ti ne zadružiš drugim ljudima. Pa Milana, okupljanje... Pa ali nije okupljanje ljudi, pa i ti bi išla, to je bilo pre nego što se upoznala. Nema veze! Ma šta? I mogla ću u moju srednju školu da ideš, pa i ja da budem pozvana. Pa nemoj, pa nisam te... Osvežen odnos. Na prijateljstvu kao i na svakom drugom odnosu mora da se radi, jer ako se ne radi
dobar brobo da tako... Ali ko radi nego i se gradi, tako je, bravo, kako je ona pametna. Tako da povremeno morate jednostavno da se razvojite i da osvežite odnos, jer u svakom prijateljstvu dođe do trenutka kada zapravo želite da ubijete jedna drugu, jer ne shvatate kako si toliko retardirana, ako sam ti rekla neko što šest puta zapravo želite. I onda kada se razvojite i opet se nađete, to više ne postoji. Opet je vaša drugarica predivna, tako mi nedostajala, konačno opet lepo miriše i tako te neke stvari, opet ljubav. A i to su ono kad nam postavite pitanja na Asku, pa ne znate šta ćete, pa mislite da ste malo, malo više ne želite se družiti s njom i tako. To je taj trenutak kada možda treba malo se razvojiti od malo svoje oslonite se na sebe. Kada se sa nekim dugo družite, onda imate osjećaj da imate i uvek drugo mišljenje. Kada nešto treba da obučete, kada nešto treba da prelomite, da platite račun, šta da uradite sada ili bilo koju drugu dilemu ili dramu da trenutno imate u životu, oslanjate se da će neko biti vaš deo onog normalnog dela mozga i da će vam reći šta je zapravo tu objektivno dobro za vas. E, kada to nemate na neki period, oslanite se na samu sebe, pa i ako pogrešite, greška je vaša, iz toga nešto naučite, tako da nije može da se osvanite nekada i na samu sebi i da nekada baš i ne pitate da li je ovo dobro ili ovo, već da pokušate sami tu malo. Tako da morate da imate te dane kada drugarica nije dostupna od ujutru da je pitate da li sa nekim dodate kuće da se poljubite ili ne, nego jednostavno donesite samo odluku, pa ako zaserate da izvinete na izrazu, vi ste krive, nije drugarica. Poj! Ja sam mislio ako hoćeš malo do mene, sam sam kući. ŠBMU situacija. Dobro, imaš temperaturu. Šta bi Milena rekla situacija? Ostavila mi spisak, ona zna da sam ja nesposobna sama da odlučam, tako da mi je ostavila, čekaj, notes, čekaj. Aha, u slučaju da te vodi kući, da si pala, da si slomila onog, hoće da ti vodi kući, čekaj. Nova iskustva. Već kada uđete u neke godine, jako je bitno da određene iskustva, stvari nove doživite sami. Dakle, bez drugarice, da ne morate to da delite s njom, da ne morate praviti kompromise, da se kombinujete, nego da jednostavno, onako, vi sami možete da doživite bez tuđeg mišljenja, bez tuđeg stava i da onda... U stvari, lepo u tome što onda dođete do nje i jedno drugo i pričate šta ste doživjela. Tako da nekada 10 dana, 15 dana, dalek put, viđenje sa dečkom ili bilo šta je nešto što vi treba da zadržite za sebe i za nju tu jednostavno nema mesta, bez obzira koliko ste vi dobre drugarice. Prosto, to je neki moj život koji želim da doživim sama. I ne samo to, nego kada neko to doživi na sasvim svoj način, na samo svoj način, onda će cijelo to iskustvo vama preneti na neki svoj način, pa će vas zapitati, pa ćete onda krenuti iz jednih iskustava nešto da naučite, pa nešto iz drugih i onda ćete se dalje graditi i vaš odnos, i vaš samostalan odnos, i vaš odnos s dečkom, i sa majkom, i sa kućetom, mačetom, pačetom, blakavim uglavnom, ali razumete što ću kažem. To bi bilo sve za ovu epizodu, mi se nadamo da ste nešto zapamtili, naučili, shvatili i da nećete morati dugo da budete bez najbolje norice, mislim živeli, ajde. Ovo je samo da lakše prebrodite te. Nadamo se i da vam je drago da nas ponovo vidite. Ako vam jeste drago, onda nas zapratite na svim ostalim društvenim mrežama koji su u opisu. Mi se vidimo sljedeću sredu, aj u petak. Tako je, ćao!